Pa vrlo je interesantan što pokazuje sve u svim generacijama kako su igrali s kojim dresovima, tako da je vrlo interesantan i mislim da će lepo stojati na zidu, jer je kao košulje, tako da sviđa mi se. Pa ne mogu sad da vam kažem, pogrešit ću, ali ja mislim da sam sve nosio. Mislim, svaki igrač koji je igrao u Zvezdi, mislim da su svi ti dresovi bili kad su i oni igrali. Pa mislim da ovaj drugi deo godine je bio dosta dobar. Koliko god smo mi kukali na neke rezultate koji su bili možda nepredviđeni, ali opet na drugom mestu bod razlike od Partizana, mislim da je to jedan dobar rezultat i da može da se očekuje na proleće da i se osvoji prvenstvo. Pa ne znam, iskreno, ja se ne bavim finansijama, vidim da je teško i da igrači stvarno i rukovodstvo i svi radnici ne primaju redovno plate. Nije lako, treba da se stegnu, da izdrže. Ja mislim da dolaze bolje vremena. To opet treba i da nam kažu ljudi koji vode klub. Pa mislim da to nikad nije bio praksa Crvene zvezde i treba da prekinu sa tim. Ne držim nikome, ali Crvena zvezda je bila poznata, eto, i po trenerima. Da li ima ovaj naš trener Stojanović neku poziciju, ili neko od nas bivših rekao nešto ružno za njega? Ne, mi ga podržavamo, znamo kako je čovjek situaciji, tako isto treba i u klubu da igrači gledaju svoja posla, treneri, rukovodstvo da gledaju svoja posla. Da nikad to Zvezda nije radila. Pa ja iskreno nemam, ali to bi bila velika stvar za Crvenu zvezdu, jer mislim da ta dva igrača bi u ovom trenutku baš dobro došla.